cilje. I to je suština razmišljanja zapravo na jeziku. Standard nas pita šta ćeš ti da uradiš po pitanju svega toga. Standard ISO 31000 je poseban standard koji je napisan sa ciljem da se proces menadžment rizika bliže objasni. I sam standard ISO 31000 je naveden i u standardu ISO 29001 u napomeni i u standardu ISO 27001. Ali ako ćete slušati moju preporuku, zaboravite 30 jedinicu za 27, zato što ima najljepši ekosan standard i kad je napisan 27005 koji se bavi konkretnim problemom.